Eventualno isti kasnije dostavite preko naše Facebook stranice. Da, složit ću se s Danilom, stvarno ovo je nezabeleženo, znači imali smo i ranije, da kažem, i nekih pretnji, naravno, o koji smo vas informisali, ali otkako smo započeli saradnju sa ljudima iz Antiglobala, ovi problemi su učestali, znači očigledno nekome smeta. I to što mi podržavamo tu akciju tog otirača za svaku srpsku kuću, iskaže stav obreši NATO, Antiglobal, mi ćemo ih sad namerno dodatno reklamirati, je li tako? Da. Jer stvarno ovo je očigledno da nekome smeta ovo što mi radimo, neko je rešio malo da se pozabavi, ali dobro, nema veze, navikli smo. Idemo mi redovne aktivnosti. Dakle, ova nedelja je zaista obilovala događajima i čudnim događajima, kontradiktornostima. Ja ću nabrati samo neke na domaćem planu i na stranom planu. Ono što je meni utisak nedelje jeste što je Zoran Babić postao direktor aerodroma. Bazduplahov. Pa da, imamo da je Milo optužio Moskvu da blokira put u NATO, o tome će nam nešto više govoriti naš prijatelj Balša. Pa onda, evo i danas smo videli vest da je podignut spomenik Stepincu u Hrvatskoj, opet neko zabavlja prst u oko Srbiji i srpskom narodu. Ljubiša Beara je još jedan od srpskih žrtava Haškog tribunala. Još mnogo vesti od vesti iz sveta, izdvojimo onu oslanju tenkova na granici Letonije i Rusije. Nastavlja se, dakle, NATO premeštanje snaga ka granicama Rusije i naravno izjava ruskih zvaničnika koji kažu da je to prst oko Rusiji i zapravo se dešava da se neko igra vatrom. Imamo dalje izjavu u Trumpu koja je za mene istorijska izjava, a to je da je ona njegova izjava kada je on rekao da Amerikanci nisu nevini i sve ostalo iza toga. Dakle, mnogo stvari, mnogo dešavanja, mnogo obilje događaja koje su obeležile u današnju nedelju. Danas ćemo imati, kažem, specijalno uključenja. Uključit će nam se Dejan Zlatanović, glavni i odgovorni urednik Srbin Infa. Uključit će nam se Nemanja Nedeljković, čovjek koji je marketinški stručnjak, i naravno tu je Balša Pavlović, naš analitičar iz Crne Gore. Eto, krenimo redom. Da, evo ja još jednom da ponovim, pošto dobijamo poruke ovde i na našem Skype nalogu i tako, još jednom, znači imamo hakerski napad i jednostavno nismo u mogućnosti trenutno da imamo uživo video streaming, tako da eto, budite strpljivi i emisiju se nadam da ćemo objaviti koliko sutra na YouTube kanalu, tako da ćete moći da je gledate, ako ne u direktnom izvođenju i ako nećete moći direktno da u četujete, možete se javiti naravno na telefon 420 6996 i ono što možete zajedno s nama da uradite kad je u pitanju ova aktivnost koja je usmjerena protiv nas, da nas za inat delite po mreži ovaj link ka našem audio streamu da bi što više ljudi učestvovalo u ovoj našoj emisiji. Da, dešavaju se te neke stvari, stvarno idemo iz apsurda u apsurd, to su nešto što stvarno ne može čovjek ni da prevari. Sve očigledniji taj jaz između realnosti i onog što se dešava u svetu i ove naše ološ drugosrbijanske titoističke te kvazi elite koja radi na razgradnji naše države i naroda već nekih 60 godina. I vi kad vidite njihove stavove, kad vidite stavove tih partija, tih ljudi, bez obzira gde se oni nalaze, ima i u poziciji i u opoziciji, vi shvatate koliko su oni u raskoraku sa realnošću. Znači jednostavno pričaju onu svoju priču kao da se ništa nije promenilo. To je kao kad su ovi crveni generali Mirini pričali priču o mrtvom austrijskom kaplaru, a već je počeo građanski rat u bivšoj Jugoslaviji. Pa ne znam, meni ova vest da je Zoran Babić izabran za direktora aerodroma, to je toliko suludo, toliko nenormalno.
Da jedino što može s tim da se poredi, to je kao kad bi recimo Vojislav Šešelj bio izabran za primadona baleta Narodnog pozorišta u Beogradu. Eto, to je toliko luda vest i ludo postavljenje. Znači, gde je kraj? Šta mi dalje možemo da očekujemo? Šta je sledeće? Znači, neko se igra, neko se šali sa ovim narodom, neko non stop trenira koje su granice izdržljivosti našeg naroda i svega ovoga što se dešava. Ja stvarno ne znam kako će se ovde stvari završiti, ali u svakom slučaju ovo je put koji vodi u bespuće, to političko bespuće i svako drugo. Ono što je meni zanimljivo vezano za sve ovo što se izdešavalo ove nedelje, to su završetak ovih briselskih pregovora, iako se oni pregovorima ne mogu nazvati, jeste da obzirom da je Vučić obelodanio, obnarodovao da su ga prevarili vezano za formiranje zajednice srpskih opština. Ja sam pogledao jednu izjavu Aleksandra Vučića iz juna 2016. godine, gde je on čestitao ispred kancelarije Evropske unije u Briselu. Znači, čestitao je Srbima srećnu zajednicu srpskih opština i da su se oni izborili za tu zajednicu i da dolaze bolja vremena i tako dalje i tako dalje. Dakle, taj video u svakom slučaju Aleksandar Vučić ne bi voleo više da vidi, ali nažalost to po njega to se neće desiti. To je svedočanstvo jedne propale politike, to je svedočanstvo jedne obmane, jedne političke hipokrizije, jedne vlasti koja je izgubila meru u lažima, u podmetanjima, u obmanama, u medijskim spinovima i tako dalje. Znači, to su naprosto stvari koje više ne prolaze i koje će vrlo brzo biti kažnjene na nekim izborima koji se upravo... Na nekim izborima za novoga vožda koji će doći sam. Znate šta, ja ovde moram da kažem, naravno, moje lični stav je da nikakve mi boljitak ni na kakvim izborima nećemo doći. Zašto? Ima ona osnovna premisa koju je sažao onaj mudri neki srpski seljak svojevremeno kad je Vuk Meskalin Drašković išao po Srbiji, pitao one seljake ovo ono, prodavao im svoju lažnu monarhističku priču i kaže, pa što ne glasate za ovo? Kaže, glasat ćemo za tebe kad dođeš na vlast. Znači ti kad si kadar da dođeš na vlast, onda zaslužiš da glasaš. I to je jedna vrlo važna činjenica. Pogledajte kako su se smenjali režimi, da li su možda dosovci došli na izborima na vlast. Evo da podsjetimo one zaboravne, da su 2000. godine u 24. septembra se održavali izbori za jednu totalno funkciju bez sadržaja koja je titularnu, koja nije imala nikakav suštinsku vlast, a tu su bili izbori za predsjednika Savezne Republike Jugoslavije. I na tim izborima čak toliko su bili omalovažavani od strane, recimo, na narkokartela Mila Đukanovića, koji je bio tad u federaciji, da on nije čak ni istako kandidata, dok je ona partija Momila Buratovića podržala Slobodana Miloševića, tako, ako se dobro sećam. I sad pazite to. Znači, izađu ljudi na izbore i glasa se za predsjednika Jugoslavije. I šta se desi? Desi se da pobedi ili ne pobedi. I sad ovi koji su navodno pobedili u izborima za predsjednika Jugoslavije preuzmu svu vlast i republičku. Znači, nisu bili održani izbori za republičku Srpštinu, nego su bili... I šta hoću da vam kažem? Znači, jednostavno moramo da imamo to u vidu, moramo da pratimo te procese, moramo da gledamo u trenutku šta je bolje ili lošije u Srbiji. Nemojte od ovih i ovakvih političara očekivati da budu prave narodne vođe, oni to nisu kadri, ili još barem nisu to pokazali. Moramo da čekamo neku sledeću generaciju, neke sledeće ljude koji će se nametnuti sa nekim svojim stavovima i rešenjima. Sada ćemo pozvati Dejana Zlatanovića, glavnog i odgovornog urednika Srbina Info, da nam se priključi
i da nam kaže svoje viđenje ovih dešavanja. 064 242. Ako bude teo čovjek se javi. Šalim se. Da. Evo, sad ćemo da vidimo. Evo, uključujemo. Zauzet je, uključit ćemo ga nešto kasnije. Da, ima dosta stvari, evo Vazduplahov, da li ti misliš da neko se zeza sa nama tako što baš Vazduplahova postavi za šefa JAT, kao da neki veliki onaj klaun koji upravlja našim sudbinama određujete sad, da li je moguće da je od svih ljudi koji je mogo da bude postavljen za direktora JAVSKA, oni postavljaju čovjeka koga su prethodno s oproštenjem, ajde neću da kažem ono što sam mislio, naružili u medijima, gde su ga svi ovi drugosrbijanci provukli kroz sva moguća blata svih onih njegovih spa centara u kojima se nalazio. I da li je moguće da baš on bude taj pazi, imaš tu nekoliko paradoksa koji slede jedan za drugim. Prvo, čovjek nije znao da se vazduhoplov zove avion. Znači, to je moderni naziv za te letelice koje lete po nebu, znači avion. On je hteo da kaže vazduho... A smeo si mu se, jeli? Šta je hteo da kaže? Reci mi to, evo. Zdravo, Dejane, kako si? Evo u programu si. Pomoz Bog, braća. Bog ti pomogu i niko ti ništa ne mogu. Evo sad smo se zasmijali, jer Danilo upravo pokušava da kaže, pričamo apropo ovoga Babića i stvarno te smešne situacije da je imenovan čovek takvog habitusa letačkog, pa za direktora kajeta. Mi smo čitali i učili Radoje Domanović u osnovnoj školi, smejući se da je to neka fantastika teška. Ja se tako sećam. Da. Ispalo da je Domanović dan danas stvarnost u Srbiji. Dejan, evo pre nego što krenemo u priču, samo bih eto i tebe da obavestim, ja možda si već i saznao i da još jednom podsjetimo slušaoce da ne mogu da budu i gledaoci zato što imamo hakerski napad, obore nam je sistem na jednom računaru i svi programi. Ne, stvarno ovo, Dejane, ovo nije slučajno, znači ovako da se sprži program koji nam funkcioniše ovoliko vremena, znači to ne može da bude slučajno, očigledno je da smo zasmetali, očigledno da ovo što radimo nekome zasmetalo i ova anti-NATO kampanja i ova oaza slobodne misli, znači nekome je to zaista zasmetalo i ova cenzura. Znači, sad u tom smislu postaviti pitanje šta ti misliš o tome i kako je moguće da Facebook odbija da promoviše sadržaje kao što su na primjer širenje kampanje o NATO tirači i tako dalje. Koje je tvoje mišljenje o tome? Prvo da vam kažem, ne da sam upoznat, nego već postoji naslov na Srbin Info, Dnevnik oslobođenja i Dejan Zlatanović zbog anti-NATO emisije blokirani na YouTube-u. Znači, pa to je istina. To su srpske brze informativne novine, najbrži smo na internetu. Svaka čast, Dene, na reakciji. Smo podelili tu vest i ona se širi društvenim mrežama i da je, nažalost, jedino putem audio linka moguće pratiti ovu emisiju. Da. Za sada. Vezano sa tim, ti se sećaš da smo se Danilo i dogovarali šta ćemo pričati, jedna je stvari o blokadi na društvenim mrežama. Da. I evo blokada nam se desila. Dešava. Znači, prvo znači da smo bitni i važni, što je dobro. Znači, radimo pravu stvar, na pravom smo putu. Tako je. Tako da, druga stvar, nije slučajno i nije slučajno da će početi i nas da blokiraju i vas. Sad sve više. A jedan od razloga je to da bi se na predsjedničkim izborima izabrao kandidat koji je ipak najviše pronatovski usmjeren, jer znaju da su naši mediji pravi mediji,
jedini koji će istinitu informaciju pružiti srpskoj javnosti o tome ko je stvarno NATO igrač. Tako je. Ne zaboravimo da srpska javnost je uglavnom okrenuta prema Rusiji, prema pravoslavlju, porodici, odnosno pravim vrednostima, i zbog toga će nam uvaliti, ali bukvalno uvaliti trojanskog konja, čoveka koji će na rečima biti za te sve vrednosti, a u praksi će kao i do sada raditi ono što Zapad žele, a jeste da nasede na NATO koloniju, banana koloniju, gde zakon ne postoji, gde je sve moguće, samo pod uslovom da i dalje traje NATO okupacija. Tako da to što je blokirano, što nije moglo da se propagira na Fejsu, ni da se plati, da ide vest o NATO otiračima, i što ste sad blokirani samo pokazuje koliko su oni u strahu i svesni koliko je ovo efikasno. Tako je, tako. Trebamo da nastavimo ovim putem i da budemo spremni za još žešću bitku, i zato ja i pozivam naše simpatizare i članove da nam pomognu, jer opet ovo mi radimo koncem i kanapom. Svoje sredstva smo skromno uložili, niko ne stoji za nas, nismo mi Zapad, pa da imamo ruskog Soroša. Rusi to ne rade, oni ne ruše sisteme drugih država, pogotovo bratskih država i bratskih naroda, tako da a ova borba će biti duga i ipak traži i određene sredstva i na bilo koji način, ako ne mora u novcu, ali mogu da nam pomognu i opremom, lokalima, tako je, i savjetima, informacijom, da nešto odrade umjesto nas. Jer mi takvi kakvi smo, što radimo koncem i kanapom sa budžetom koji ne 1000, nego ja mislim 10-20.000, možda i 50.000 manji od njihovih, da. Mi uspevamo ono što oni ne mogu. Naš 1 evro vredi koliko njihovih 10 do 50.000. Naš evro je sa srcem. Tako je. I za to, i za našeg evra stoji naša ličnost, ono što mi jesmo. Iza njihovog evra stoji Judini škudi, što bi rekli zapadna naša određena braća. Tako je. Dukati, onih 30 dukata koje Juda dobio i zbog kojih se obesio na kraju. Tako da mi smo na pravom putu, kao što je naša religija pravoslavna, znači i nema šta, borba, život je borba i važno je biti na pravoj strani. I slušati radio Vedra. Svako petku u 9. I čitati Srbin Info. Pazi, oni su nas ovim što su uradili, oni su nas zainatili. Mi ćemo se sad zainatiti da svaki sledeći put odgovorimo na ove njihove prljave igre i da proširimo sve ovo do onih, i da ovo stigne i do onih do kojih inače ne bi stiglo da nisu uradili ovo što su uradili. Jer ovo ne može, Dejane, ponavljam, ne može biti slučajno, ovo nije slučajno i ovo je... A kako je slučajno? Slučajno meni obrisali grupu 126.000 pratioce na Facebooku zbog Radovana Karadža, Patrijarha Pavla i Ratka Mladića. Vas slučajno blokiraju kad treba uživo emisija. Ne blokiraju, nama su spržili program. Eto, spržili. Ne dozvoljavaju uživo emisiju. Ne možemo, najobičniji je otirač koji je ono za cipele, ne možemo da boostujemo na Facebooku. Ali to je zanimljivo. Nije ništa nisu rekli da je dozvoljeno, samo ono kao obavestit ćemo vas kad može kampanja, i to je trajalo 6 sati, 7. Ali to je jedno već zanimljivo, je Srbin Info objavio pre neki dan i to je preuzeo sa hrvatskih portala, što je tragično da srpski portali o tome nisu ništa pisali, a to je da je Facebook napravio sporazum sa francuskim i medijskim korporacijama o kontroli vesti, odnosno u Francuskoj, a uskoro će i u Nemačkoj. Vest za koju oni misle da nije istinita bit će blokirana, neće moći da dođe do čitaoca ili korisnika. Znači, a da li vest istinite lažno će određivati velike medijske korporacije koji su u vlasništvu
politiku i naših neprijatelja. I njihovog NVO koji se zove Korektiv, koji je bio poznat po najvećoj antiruskoj histeriji na zapadu. Sprema se, dakle, otvorena diktatura i na društvenim mrežama. Još jedno pitanje za kraj. Šta ti misliš, šta će biti sa Tomom? Da li će Vučić biti predsjednički kandidat vlasti i kako misliš da će se tu odvijati rasplet događaja? Vezano za predsjedničke izbore. Prvo predsjedničke izbore ja mislim da će početi sa tom medijskom strahovitom blokadom koja neće biti direktne nego ovako indirektne. Neće pravovremeno dobre vesti, istinite vesti neće stići do korisnika i sve će uraditi da tu predsjedničku kampanju izbanalizuju maksimalno koliko mogu. To je prvi moj utisak. Drugi moj utisak je da će Tomislav Nikolić najverovatnije biti kandidat, s tim što ostavljam zagradu, ni Vučić sam ne zna šta će sutra da misli, ali mora da pita na zapadu da li to ono što misli, da li je moguće, da li može da primeni. Tako da ja mislim ni sam Vučić ne zna ko će biti predsjednički kandidat. Dene, mogu nešto te pitam, da li si primetio jednu stvar, samo, evo izvini što sam te oprekinuo, ali samo jedna bitna stvar, da li si primetio da očigledno ovi igrači iz pozadine jedni guraju da Vučić bude kandidat, a drugi da bude Tomislav Nikolić? I u tom smislu kako tumačiš najnovija istraživanja javnog mnjenja koja, ako dobro pratimo, recimo Galup i ovi direktno promovišu u stvari kandidaturu Tomislava Nikolića, dok ovi drugi promovišu kandidaturu Vučića. Kako gledaš na to da jedni guraju Nikolića, a drugi Vučića? Čuo si sad, prvi put se pojavilo istraživanje u kojem se tvrdi da Nikolić ako dobije podršku vlade i članica koalicije da je sigurno postaje predsjednik. Ma ne, to je njihova poznata igra da oni stvaraju i poziciju i opoziciju. To što Galup, to je samo bolje mi da neka istraživanja izbacimo nego neko drugi da izbaci istraživanja. Tako da to je ista kuća kad je u pitanju. Ne postoji ni jedna agencija koja nije pod njihovom kontrolom kad je u pitanju javno mnjenje. Da je normalna ova zemlja, ona bi zabranila da takve ankete postaju, u smislu istraživanja budu plasirane u javnosti. To bi trebale stranke za sebe da znaju. Zašto? Jer na taj način se i teraju ljudi, mislim, uslovljavaju da na neki način za nekoga glasaju. Tako da ja mislim tu je, kažem, igra zapad na koga će da prevagne, šta će da odluči. Jer Vučić je u problemu definitivno ako Tomislava Nikolića ne podrži iz jednog jedinog razloga. Tomislav Nikolić iz svoje lične svojite najvjerovatnije, pre svega, ne iz nekih patriotskih pobude, da stvori počet će aktivno da se bavi politikom, stvorit će svoju stranku koja će definitivno od 10 do 20% najmanje u početku uzeti od Vučića. I tako da Vučić neće imati većinu s kojom će moći da kontroliše lako parlament, odnosno da bude siguran u svoju izbornu pobedu na narednim izborima. Da. I njemu najviše odgovara Tomislav Nikolić koji je ovako na vlast, koji je predsjednik koji ništa ne odlučuje, koji tu je uradio, dobro, dve stvari je jedino pozitivno uradio, a to je što nije dozvolio sankcije Rusiji, ali ja mislim to više pod pritiskom javnog mnjenja Srbije koje je ogromno i bilo je jasno da ako se uvedu sankcije Rusiji da to će biti katastrofa po njih i to što je ipak tu NATO priču malo spustio, u smislu zamenjuje sa neutralnošću, ali problem je to što sutra dana opet ta NATO priča može jako brzo da se aktivira i da nas uvedu preko noći u NATO da nas nisu ni pitali. Tomislav Nikolić nije nikakva brana protiv NATO, niti protiv neko ko može da na kraju sačuva Srbiju, a da ne uvede sankcije Rusije. Da. Tako da mislim da će najvjerovatnije Nikolić, s tim što ja kažem, pošto Vučić ne može ništa da odluči, a da mu Zapad ne odobri, ja mislim da, to je moj utisak, da ni sam Vučić ne zna ko će biti predsjednički kandidat i neće znati do posljednjeg trenutka, jer Zapad je i poznat po tome da svoje pijune drži u neizvesnosti sve dok može.
Da, hvala ti svakako na ovom javljanju, ovom gostovanju. Bilo je... Hvala ti na podršci. I ovo ne sme da nas pokoleba. Ovo, naprotiv, ovo treba da nam da dodatni motiv da nastavimo još jače, još organizovanije, još snažnije, jer očigledno da je ovo i određeni znak da smetamo i da ovo što radimo zajedničkim snagama, da to ima i tekako smisla. Hvala ti još jednom, Dejane, puno te pozdravljamo iz naše redakcije, mi smo u kontaktu i čujemo se. Sve najbolje, braćo, i dalje, držite se, idemo dalje. Hvala ti. Nas neće da vas zaustave, sigurno. Tako je. Svako dobro. Pozdrav, živio. Da, eto, Dejan je u toku. Mi ćemo sada pokušati nešto ovako, gde ćemo, ići ovde sa nekim streamom na našoj grupi. Evo, i sad ćemo pokušati da, ko je od vas na Facebook grupi Radio Vedro, moći će da gleda jedno vreme i stream, znači uživo, sa našeg ovde priručnih sredstava na našoj grupi, znači Face grupi, upravo smo omogućili da ide stream uživo, pa eto tu možete da nas gledate uživo, mi to možemo i da vidimo kako će to da izgleda. Ja bih pozvao našeg drugog večerašnjeg sagovornika, Nemanju Nedeljkovića, čoveka koji je PR Danice Grujičić, naše najpoznatijih neurohirurga, jednog od najboljih neurohirurga u Evropi. Samo jedan trenutak, s obzirom da smo... Znači još jednom ponavljamo, idemo live stream na našoj Facebook grupi Radio Vedro, znači imamo sliku, tako da eto možete tu da nas pratite i da nas gledate u malo čudnim uslovima, jel da, eto, pa nećete moći da čujete našeg gosta, ali eto. A neće moći da... Neće moći da čuje gosta, nažalost, zato je, jel si krenuo, jesi? Evo. Aha, čekaj još jednom, evo još jednom pokušaj, samo znači otkucaj taj broj. Znači idemo uživo na grupi Radio Vedro, pozivamo sve, znači ovo je emisija uživo, dnevnik oslobođenja. Uskoro će nam se uključiti dok ne dobijemo i Nemanju, njega nećete moći da čujete, marketinškog stručnjaka, znači njega nećete moći da čujete na ovom streamu na grupi Facebook, znači na live streamu, ali ćete moći da ga čujete ovako na live streamu, tako da eto kombinujemo taj prenos. Evo sve vas pozivamo da gledate i slušate. Ja bih sad zamolio našeg drugog gosta, Balšu, da se uključi u naš program i da nam on da komentar. Balša je čovjek koji svakako je upoznat sa aktualnim dešavanjima u Crnoj Gori, sa aktualnim preveranjima koje se tamo dešavaju i Balša, evo ovako neko... Nilo, čekaj se pomerimo, izvini, samo malo još jednom, sad se vidimo. Da samo kažemo za sponzora. Balša, prosti, znači pošto se vidimo da kažemo, znači sponzor našeg radija su ljudi iz Antiglobala, ne znam koliko se to vidi ovde. Evo, stižu nam neki komentari, ovi oni, zbunjujući, očigledno neki ljudi imaju problema sa našim streamom i na radiju, ali onda vam kažem da to ide, sad to je problem do vaših uređaja, znači ljudi iz Antiglobala, krenula je akcija Obriši NATO, otiraš za svaku srpsku kuću, to je ono što je važno i to je ono što je bitno, očigledno smo i zasmetali nekome sa tom akcijom, sa tim aktivnostima. Evo ove ljudi koji mi šalju poruke na telefon da im kažem da to više ne rade zato što eto nam smetaju s ovim zvukovima. Znači Antiglobal RS, naručite za inat svima
otirač i pomozite rad ovog radija. Balša, izvoli. Balša, kako komentarišeš izjavu Mila Đukanovića koji je ponovo okrivio Rusiju za to što Crna Gora je stala na svom velikom i značajnom putu ka NATO paktu. Dakle, on je okrivio Rusiju zato što, tobože po njegovim rečima, Crna Gora nazaduje, Rusija je najveći neprijatelj, arhineprijatelj Crne Gore i Crnogoraca, Montenegrina. Kako ti komentarišeš sve to, sve te izjave? Mislim, one su naprosto na njih smo navikli u posljednjih meseci, posljednjih godina, rekao bih, ali očigledno da to ide i granice se pomeraju u toj histeriji prema Rusiji, prema Vladimiru Putinu. Kako komentarišeš to? Najpre dobroveče i vama, i kako bih rekao, ne znam da li se čujemo, nadi da se dobro čujemo i da zaista ovaj napad koji je bio i ovo što vam se desilo je pokazatelj. Jel se čujemo? Sad se čujemo, uključio se, bio sam još jednom dobroveče i vama dvojici i svim onima koji slušaju. A evo, vi ste uspjeli da čak i premostite, neki čak i mogu i da gledaju, je li tako? Pa evo, trenutno opet radimo na uspostavi veze, ali opet će i da gledaju, tako je, da. Najpre da iskomentarišem, ovo je zaista čudno da je ovaj napad koji se desio, da su vam onako malte ne u 15 do 9 crkli kompjuteri, to je samo pokazatelj koliko je ta alijansa NATO pakta prisutna na terenu u svim sferama i u svim porama društva. Sada da se vratimo na ovo prvo pitanje koje si Dača ti postavio, znači definitivno su rukavice skinute, znači sa ovom izjavom Milo Đukanović je spalio sve mostove za sobom, jer do nazad 10 dana postojale su čak neke kontradiktorne informacije da on pokušava i dalje da uspostavi neki kontakt sa Ruskom federacijom da bi zaštitio svoj kapital koji je tamo i poslove koje, međutim poslove izjave ja mislim da više nazad nema, bar što se njega lično tiče. On je odlučio da igra na jednu kartu i definitivno pokušava, znači, negde da ispuni taj cilj koji je dobio iz NATO pakta, a to je u celoj ovoj nekoj priči oko Trumpa, oko dešavanja u Srbiji i sve oko onih izbora, a to je da se Rusija pokaže kao jedan remetilački faktor i zemlja koja je počela da ugrožava bezbednost drugih zemalja i koja se intenzivno meša u suverene stvari drugih zemalja, tačnije daje povod za postojanje NATO pakta i na neki način omeđava neka buduća delovanja NATO pakta na ovom, odnosno Trumpa na ovom području ovde, jer posle ovih poteza zaista oni će pokušati da Trumpa dovedu u tu poziciju da on nema mogućnosti da ponovo resetuje te odnose sa Rusijom, već da nastavi tu klintonističku politiku na Balkanu. Sama činjenica da je po svoj prilici susret već dogovoren između Trumpa i Clintona ovde na Balkanu, borba je bila između Rusije i između Srbije i Slovenije gde će doći do tog susreta i po svojoj prilici doći će u Sloveniji. Tako da sve ovo u tom kontekstu treba čitati, kompletnu ovu izjavu koja se desila i sve ovo što se dešava dalje u Crnoj Gori vezano, znači dole su nastupila neka hapšenja i tako još neke stvari koje pokazuju da su odlučili da igraju do kraja na NATO kartu. Da. Što nas nešto pretjerano ne čudi, jer očigledno je da su se oni toliko odrodili od interesa naroda, interesa ne samo Srba u Crnoj Gori, oni su se odrodili od svog identiteta, od svog korena i oni u tom svom izdajničkom pohodu protiv svega što je srpsko, znači nemaju granice. I ovo je naprosto logičan sled događaja jedne izdajničke, veleizdajničke politike koju vodi Milo Đukanović već toliko godina. Da, Crna Gora uvek aktuelna i tamo je sad aktuelna ta kampanja ulaska Crne Gore u NATO. U tom smislu bih pomenuo još jednom i ovu našu kampanju, znači NATO tirač, svi vi koji smatrate da NATO ne samo da nema šta da traži u Srbiji i da Srbija nikada ne treba ni da pomisli da uđe u tu zločinačku organizaciju, već koji nemate problema da iskažete svoj stav protiv NATO, dakle naručite
jedan NATO tirač na adresu antiglobal.rs i pokažite da se ne bojite i da zaista sve te njihove zločine i pretnje nikada nijedan Srbin koji drži do sebe neće zaboraviti. Govorimo o dešavanjima širim geopolitičkim. Ovo što si pomenuo vezano za Trumpa i za to da zapravo Trump dolazi pred svršen čin. Faktički, ona inercija od Obamine administracije, premeštanje NATO trupa sada dolaze u jednu fazu koja zaista predstavlja alarm. Znači, crvena linija u koju očigledno NATO prelazi. Današnje izjave ruskih zvaničnika su zaista alarmantne, zaista zabrinjavajuće, gde su oni otvoreno rekli da je put kojim je NATO krenuo put sukoba i da može da se desi jedan mali incident, s obzirom da je skoncentrisana velika količina vojnih efektiva. Evo sad se prebacuju tenkovi, prebacuju se raketni sistemi. Dakle, jedan mali incident može da dovede do nesagledive strategije i prosto je neshvatljivo da ljudi ne vide da se tamo gomilajući to naoružanje ugrožava svetski mir. I to je ono što jeste problem. Idemo dalje za iste pare. Evo čekaj, da ja prokomentarišem nešto, pokušavao sam da namestim moj telefon, nešto nam ovde ne ide. Još jednom, znači, antiglobal, obriši NATO, uključite se u kampanju, evo nas malo u crno-beloj tehnici, pa dobro, to je na neko moj lični zahtev, ali dobro, možemo to i da promenimo. Šta ću da kažem, dešava se jedno veliko ubrzanje, Balša, ako se slađeš. Ovo što si rekao, apropo Mila Đukanovića, znači očigledno je on prelomio. Ja sam dobio danas informacije od jako obaveštenih ljudi, evo ekskluzivno i za vas dvojicu da vas saopštim, da su nam dali mogućnost jedni i drugi da se negde do sredine godine, znači do kraja juna meseca, odlučimo i razrešimo, tad ćemo morati operativno da preduzmemo neke operacije kao država i akcije posle kojih će biti jasno naše buduće opredeljenje i usmerenje. Moramo da kažemo da sadašnje vlasti pokušavaju da hvataju i taj istočni, proruski i taj zapadni vektor politike, to rade, jel da, po našem ukusu još uvek nevešto, nezgrapno, često puta ponažavajući i sebe i nas, sa svim onim bagažom koji oni lično imaju iz ranijih vremena i tako dalje. I sada dolaze trenuci koji su istorijski, koji su epohalni, koji traže velike ljude za velika dela, koji će velikim potezima upisati sebe u istoriju, to nadam se da slušaju i naši predstavnici vlasti, jer kažem, eto, informacije koje smo dobili neke pouzdane, govore da do sredine ove godine ćemo mi morati da zauzmemo jasnu poziciju, jer će projekcije i tih nekih ljudi doći do izmene strukturalne kad je u pitanju i pre svega Sjedinjene Američke Države, njihova operativna aktivnost na samom terenu. Znači, mi ćemo morati ili da se prisedinimo toj neoglobalnoj eliti, jer više ta linija fronta ne ide više onom linijom na koju smo navikli. Zapad nije monolitan, ona ide sad i unutar Zapada. Rusija je samo jedna strana, Rusija je jednostavno predvodnik tog slobodomislećeg i slobodoumnog sveta. I reci mi, šta ti misliš, tvoje neke procene, kakve su šanse da mi prođemo kroz to, da kažem, neoštećeni, kakve su šanse da i kroz ovaj izborni proces i ovo što nam sledi izađemo na tu neku, što bi se reklo, zelenu granu? Činjenica je da Srbija do sada pokušava da odigra jednu poziciju u kojoj koja god opcija pobedi, da li ova NATO, da li ova proruska, ona bude u poziciji da kaže mi smo od početka bili Srbi.
se sad čujemo? Sad je okej. Kažem, činjenica je da Srbija pokušava sebi da obezbedi poziciju u kojoj bilo koja od ove dve opcije pobedi, oni mogu da kažu da su bili na strani te strane, jeli. Te informacije koje si ti, Veljo, dobio, negde sam ja slične neke dobio, jer objektivno da bi Trump uspostavio jednu vlast od vrha do dna piramide vlasti, njemu treba nekih par meseci. I to bi bilo u optimalnim nekim normalnim uslovima, trebalo bi mu par meseci da promeni administraciju. U uslovima gde on pod strašnim unutrašnjim pritiskom, tu će zaista teško ići do promene administracije, jer on bez promene administracije ne može da promeni američku politiku. Jer, znači, u svim ovim zemljama ambasadori su i dalje oni Clintonovi koji su, kako bih rekao, kao besni psi, već im pena udarila na usta kad na sami pomen Rusije, oni će pružati otpor, unutar Amerike će imati otpor. Znači, Srbija pokušava, do duše nevešto, da, zadrži neku neutralnu poziciju, ali odgovor gde će Srbija okrenuti leži u Crnoj Gori. I zbog toga je tako vidna ta ćutnja Srbije za sve ovo što se dešava u Crnoj Gori, jer onog momenta kad Crna Gora, ako uspeju da je uguraju, ono što kaže narod, na silu i sramotu u NATO, tog momenta će NATO struktura u Srbiji da se pokaže u svojoj snazi. Jer tog momenta Srbija je opkoljena NATO zemljama i tog momenta taj njihov narativ da smo mi opkoljeni i da smo već to doživjeli 99. da sebi to ne smemo da ponovo priuštimo, će doći do punog izražaja. Tu negde treba ceniti sve ovo što se dešava, da Srbija onako vidljivo, upadljivo ćuti na sve što se dešava u Crnoj Gori, a tu negde treba tumačiti ovo što ste vi sa vašom emisijom doživjeli večeras, da relativno jedan skroman medij koji ima jednu skromnu mogućnost da dopre do ljudi je blokiran odmah čim se onako jasno i glasno deklarisao kao anti-NATO medij i pozicija koju vi zauzimate. Da. Jedno pitanje, pomenuo si Trumpa i njegovu poziciju sad u trenutnim geopolitičkim okolnostima. Kako komentarišeš intervju koji je Trump dao novinaru Fox Newsa, gde je on optužio Putina da je ubica i pitao je Trumpa kako možeš da sarađuješ sa ubicom? Kako komentarišeš odgovor Trumpa koji je rekao pa ni mi nismo nevini i mi smo činili mnoge loše stvari? Da li smatraš da je to faktički odsecanje Trumpa, odnosno Trump odseca čitav onaj korpus američkog ekskluziviteta i politike američkog ekskluziviteta od Drugog svjetskog rata do danas i gde su svi američki predsjednici od Drugog svjetskog rata do danas, do Baracka Obame, govorili o jedinoj ispravnoj politici koja nametanja sile, nametanja volje svim drugim narodima i državama, i u tom smislu kako komentarišeš tu izjavu Trumpa? Da li smatraš da je ta izjava u stvari prekinula tu američku ekskluzivitet sa najvišeg vrha, sa najviše pozicija, to je pozicija predsjednika Amerike? Pa ja bih tu negde, pokušavajući da sagledamo kompletan taj događaj, gde je on po prvi put dozvolio tu mogućnost da se o Rusiji priča na taj način, o predsjedniku Rusije, negde bih to svrstao u neku njegovu neiskustvo u politici. Jer tu imamo dva odgovora, znači, koja možemo da izvučemo iz tog njegovog odgovora, a to su da se on negde saglasio sa time da je Putin zločinac, a drugi odgovor jeste taj koji je on onda rekao, da, ali i mi smo zločinci i mi smo to radili. To negde pripisuje njegovom neiskustvu političkom, jer nije dobro, nije dobro započinjati razgovore sa Rusijom i sa Putinom sa pozicije ti si zločinac, a i mi smo zločinci. Sad, činjenica je da je on po prvi put neko ko je onako direktno u etar rekao Amerikancima mi smo imali zločinačku vlast zadnjih 20 godina. I to je nešto dobro u tom intervju. Ovaj prvi deo
gde on nije napravio otklon od tog pitanja, možemo svrstati u onaj deo unutrašnje borbe Amerike da ga pokušaju dovesti u poziciju da vuče iznuđene poteze. Znači da on više ne može da vuče poteze po svom mišljenju i mišljenju svog tima stručnjaka i po onome što je interes Amerike, već da vuče iznuđene poteze u kojima svaki pokušaj ustupka Rusiji ili ti nekog poštenog dogovora će se tumačiti kao veleizdaje i početak njegovog impičmenta. Ne treba zaboraviti da čitava ova struktura Soroševsko-natovska intenzivno priprema tim advokata u Americi i oni se intenzivno pripremaju, oni neće dozvoliti Trumpu pun mandat. Da li će ga fizički ukloniti ili će pokušati da naprave jednu vrstu puča obojene revolucije, to je sad samo pitanje procene. Ja bih, znači, sad ako mi dozvolite, proširio čitavu tu priču na našu situaciju. Pre toga samo da ti jednu ilustraciju dam, odlično si to primetio. Da li si vidio prvi put, jer ipak su to neke epohalne stvari koje moramo da zabeležimo i desilo se u protekloj nedelji, a to su najnovije vesti, da javni tužilac države Vašington izađe i prkosi javno predsjedniku Sjedinjenih Američkih Država, gde mu trlja nos i sav zadovoljan odlukom apelacionog suda u koji su ostavili na snazi odluku onog lokalnog suda da ne može da se spreči, jel tako, ulazak iz ovih, koliko beše, 5-6-7 zemalja, i Trump danas najavljuje žalbu Vrhovnom sudu, da podsjetimo naše slušalce, oni najvišu sudsku instancu upravo imaju u Vrhovnom sudu, oni ne poznaju Ustavni sud kao takav. Znači, da li je, evo samo da to ostane jedna nota, da bi shvatili kakva je to silina fronta. Ljudi, da državni tužilac, koji je faktički isto deo administracije, on ima neku vrstu nezavisnosti u odlučivanju, ali do sada uvek saglasan sa voljom State Departmenta, sa voljom predsjednika, jer moramo da razumemo da je struktura vlasti i čvrstina njena direktno oslonjena na to da niko iz strukture ne dovodi u pitanje ingerencije nekog sa nekog višeg nivoa strukture. Da parafraziram malo onaj mafijaški film, kada onaj kaže onom bratu, nikad nemoj da pričaš protiv porodice. Mi sad imamo da oni u sopstvenoj porodici, u sopstvenoj strukturi imaju jedan žestok sukob. Taj sukob, znači, se vidi u svakodnevno, onaj ko prati američke medije, znači tamo je vreme stalo. Ovi globalistički mediji, CNN, NBC, BBC, Fox, svi oni, tamo je vreme stalo na izborima. Znači, tamo kao da se ništa ne dešava, tamo se samo priča dan, noć, priča se o tome da li Trump je dostojan da vrši tu funkciju, da li je prekršio zakon ili nije. Njegova pozicija je vrlo, vrlo teška, on je u poziciji, znači sljedećih 6 meseci on nema svoju administraciju, a evo vidimo da će mu se po svoj prilici i strukture bivše administracije kroz sud suprotstavljati u donošenju svih onih odluka koje oni budu procenili da nisu na njihovom tom ratnom putu, jer ta administracija Clintonova vodi u direktan i siguran rat sa Ruskom federacijom. Da, jasno. Evo nastavit ćemo razgovor sa našim prijateljem Balšom, sad ćemo opet probati da pozovemo našeg prijatelja koji se bavi marketingom, jel tako, da i on iznese neke svoje sudove. U pitanju je Nemanja Nedeljković. Sad ćemo upravo pokušati da ga dobijemo. Da. Da, nešto. Ne. Sad ćemo da rešimo tu situaciju. Upravo ćemo sad. Da, zanimljive stvari se stvarno dešavaju, da jednostavno nekad i ne stignemo da vidimo to od šume događaja kakav je tempo promena u kojem živimo. I stvarno sada su veliki prelomni trenuci gde moramo toga ipak da budemo sresni, ali ipak smo mi, što reče onaj njihov, na nekoj liniji fronta. Da tako kažem. Aha, evo sad ćemo možda dobiti. Čekaj, sad, evo nastavi ti, Dačo. Ništa, možda je sve to vezano za ovo što se dešava u svetu i ovo ubrzanje
u stvari rezultat tog čira koji je pukao odlaskom stare američke administracije i da ovo sad sve što se dešava su samo nuspojave i posledice jednog takvog globalnog dešavanja. Da li će Trump uspeti da se suprotstavi i da li će ovaj puč koji je krenuo protiv njega, a realno rečeno odluka državnog tužilaca da tu njegovu odluku ospori, jeste na neki način početak puča. Evo imamo na vezi Nemanju Nedeljkovića. Aha, dobro. Samo malo. Opet do kraja ćemo pogovoriti. Znate kako, evo ovo je prva emisija da možemo da kažemo da zaista sve je krenulo nekako nekim čudnim tokom. Odlično. Nekim čudnim tokom i zaista tokom cele emisije mi imamo problema neverovatnih. Znači, prosto... Imamo psihofizički problem. Da, evo upravo ćemo uključiti Nemanju, ja se nadam da on čuje. Dobro večer, Nemanja, budi na vezi, evo uključujemo te u program. Halo. Dobro večer. Ne znam da li si obavešten, možda si video na Srbinu Info, ali zaista ovo što se večeras desilo je nešto za nas ovde nezapamćeno, a desilo se to da je naš program koji nam je prenosio live stream spržen. Sada smo se prebacili na alternativne pozicije na Facebooku i na naš audio stream i tu pokušavamo da realizujemo emisiju, mada i tu ima dosta problema. Elem, pozdravljamo te, ja sam najavio da je Nemanja Nedeljković čovek koji je pre svega marketing stručnjak i čovek koji je u tom smislu medijska i marketinška podrška jednom od naših najvećih stručnjaka Dane Grujičić. Pa evo, za početak dobroveče Nemanja, i kako ti komentarišeš ove upravo događaje od večeras, da se ovakve stvari izdešavaju, kako komentarišeš, da li je to možda početak jedne malo ozbiljnije cenzure na internetu? O čemu se radi? Ti si ipak stručnjak za internet, Facebook i za generalno marketing. Dobro večer i vama. Pa, žao mi što se to desilo. Što se tiče toga, generalno internet je postao veliko polje koje je teško kontrolisati. I samim tim, s obzirom da se pojavilo i gomila portala, gomila internet radija, kvalitetnih, samim tim je jako slobodan prostor da se oni napadaju. Razlika između internet medija i klasičnih medija je što internet mediji su dosta nezaštićeni i ukoliko nemate jak odbrambeni sistem, da imate bukvalno privatnu svoju hakersku vojsku, ne možete da zaštitite, za razliku od televizijskih stanica koje ne možete nikako da narušite. Internet mediji sa te strane su dosta ranjiviji. Tako da uvek može da se očekuje da li da se obori stream, da se prekine live stream, da se sruši sajt i slično. Da, evo ne znam da li si čuo, znači oni su bukvalno upali u sistem našeg računara i hakerski nam pogasili određene programe, baš one koje nam trebaju. Zanimljivo jako, ne znam kako i šta, ali očigledno ih je ova... Ne znam kako su to uradili, ali su uradili. Da, ali očigledno ih je ova kampanja pogodila. Hakerske ekipe kojima je, znači, bilo koji vešti haker može to da uradi i samim tim bukvalno se stvaraju klanovi i ratovi, da li među državama, među partijama, među interesnim grupama koje napadaju jedne druge i uništavaju im resurse na internetu. Da, to je ovo što se i nama upravo desilo. Šta ti misliš, Nemanja, jedno pitanje samo za tebe, pošto si ti stručnjak za internet i marketing i tako dalje, volio bih da nam kažeš tvoje mišljenje o ovom novom dobu koji očigledno doilazi. Mi smo svedoci da su ti globalni mediji, nacionalni, televizijski, prvi put, da kažem, u Americi izgubili trku, izgubili kampanju pred društvenim mrežama i pred tim novim tehnologijama. Imamo slučaj, da američki predsjednik isključivo skoro se obraća narodu putem Twittera.
Pa mislim, američki izbori su bili bukvalno demonstracija reality programa. Ono je bila katastrofa posljednji izbori, znači možemo još da budemo srećni i nastali se naše kampanje kad se gledao rat između Hillary i Trumpa. Problem sa američkim izborima je bio što je na strani Hillary Clinton su bili svi mediji, dok je izgleda na strani Trumpa bio narod. Da. I upravo zbog toga internet pruža mogućnost virala i slobodnog mišljenja. I s te strane se stranke i generalno ljudi više okreću kampanjama na internetu, jer je to i dalje nekontrolisano polje gde može da se čuje svačiji glas i da su to bukvalno javne tribine, javni skupovi su preseljeni na internet polje. Zato se i desio narod, što se kaže, na američkim izborima i Trump koji je u popriličnom ratu, pogotovo sa CNN-om i sličnim medijima koji su pripadaju staroj garnituri Hillary Clinton, njenoj staroj administraciji, on se okrenuo svojim medijima, odnosno svom mediju, svom Twitter nalogu i time je uslovio da bukvalno svaki medij mora da prenosi njegovo mišljenje. Da, to je sjajan način, je li tako, da se izbegne cenzura. Znači on bukvalno, evo ja sam danas imao i prilike da čujem da jedan komentator kaže, kad su ga pitali za mišljenje, šta on misli, šta Trump misli o tome, on kaže, ne znam, nije još postavio nikakav tweet. Da, pomenuo si američke predsjedničke izbore i tako dalje, a ono što je aktualno kod nas, aktualno će biti naredna 3 mjeseca, jesu svakako i ovi naši predsjednički izbori, pa me zanima tvoje mišljenje, evo sad javljaju se more kombinacija, more različitih špekulacija, da li će se Toma povući, da li se neće povući, da li mu je nuđeno ovo, da li mu je nuđeno ono, da li mu je nuđeno ambasadorsko mjesto, da li mu je nuđeno neka finansijska podrška. Nešto to jako slabo čujem. Da, govorim o predsjedničkim izborima i Tomislavu Nikoliću, znači gde je on sada, po tvom mišljenju, znači šta će se desiti, govori se različite kombinacije, u opticaju su različite kombinatorike, da li će on biti predsjednički kandidat Vučić, trgovina se neka tu dešava, šta ti misliš na osnovu i ovih istraživanja javnog mnjenja, evo sad prvi put, verovatno si propratio, Galup je objavio istraživanje po kome ukoliko bi se Tomislav Nikolić kandidovao, on bi bio ispred vladajuće koalicije, bio bi izabran bio za predsjednika i tako dalje. Šta ti misliš o svim tim dešavanjima vezano za predsjedničke izbore? Pa ja iskreno mislim da kogod se bude kandidovao, da je trenutno taka podela karata, da je opozicija u toliko lošem stanju, da kogod se bude kandidovao ispred vladajuće stranke, da će pobediti na ovim izborima, da li u prvom ili u drugom krugu. Da li će se Tomislav Nikolić kandidovati ili ne, ili će Vučić da se kandiduje, to je više stvar njihovih kombinatorika, dogovora, ucena i ostalo. Ono što je vidljivo, to je da zadnje 2 meseca Tomislav Nikolić stoički trpi udarce iz svih medija koji biju po njemu. Da li je to deo koji dolazi iz njegove stranke, da kako bi ga odgovorili od kandidature ili ne, ne znam, mislim, to je u principu pitanje za njihovu stranku i njihov glavni odbor koji treba da odluči ko će biti kandidat. Trenutno, mislim, barem po raspoloženju u medijima, više se pakuje priča da Aleksandar Vučić bude kandidat. Sad, da li će to da ispustuju ili će da idu na varijante raspisivanja? Nemanja, da li si primetio da određene, evo to smo malo prepitali Dejana Zlatanovića, da li si primetio da određene strukture, upravo svojim istraživanjem i upravo svojim nekim stavima, jedni guraju, kad je u pitanju ta vladajuća koalicija, jedni guraju Aleksandra Vučića, drugi guraju Tomislava Nikolića. Da li si primetio da tu postoji razlika da ovi, da kažem, totalno zapadni mediji koji su od B52 i ostalih, znači onih baš propagandista, da oni intenzivno guraju direktno Aleksandra Vučića da se kandiduje. Dok ovi neki koji bi, eto, makar deklarativno pričaju i o saradnji sa Rusijom, malo više guraju Tomislava Nikolića. Pa dobro, to je istina, ali mislim, negde Tomislav Nikolić i važi, sad nebitno kako je realno stanje u politici, ali ona negde u javnoj sferi i važi za proruskog kandidata, dok priča oko guranja Aleksandra Vučića najviše odgovara strankama koji su sa njim u koaliciji. Zato mislim da i SPS toliko forsira da se Aleksandar Vučić kandiduje, jer im onda ostaje prazna vlada.
Da, oni faktički, jel tako, svoj stranački interes kao i uvek do sad stavljaju ispred interesa države. Pa mislim, kao što su uvek i sve stranke radile, uvek svako prvo gleda da namiri sebi. To je priroda stranaka kao takvih. Nažalost, da. Da, ništa, eto, hvala ti na ovom uključenju, hvala ti na ovim kratkim, ali konkretnim observacijama. Ja se nadam da se mi ponovo čujemo, sledeći put sa streamom, sledeći put preko YouTube-a, sad idemo trenutno još jednom da ponovimo preko streama na našoj Facebook grupi, kao i preko našeg audio streama, naravno radijskog, to je redovno, ali sad video stream imamo preko za naše slušalci i gledalce preko Facebooka. Tako je. Nemanja, hvala ti puno i čućemo hvala se. Na pozivu, pa se čujemo sledeći put. Važi, svako dobro, pozdrav. Da, evo, nastavljamo priču sa našim drugom Balšom. Evo, da, i za tebe pitanje to isto. Očigledna stvar da ljudi određenih medija i određenih struktura upadljivo guraju, nešto se dešava ovde u pozadini, Aleksandra Vučića, dok drugi guraju Tomislava Nikolića. Kako ti, dobro, to guraju, da, kako ti to tumačiš i kako ti tu neku razliku, znači nije ta vladajuća struktura, hoćemo da kažemo, nije uopšte monolitna, tu se prelamaju svi ti svetski interesi igre, se prelamaju i na našoj unutrašnjoj političkoj situaciji. Kad kažem unutrašnjoj političkoj, ne mislim na granice između stranka. Te granice i ti sukobi idu i u samim strankama. Pa činjenica je, prošli put smo pričali o tome da SNS funkcioniše na principu kao što je nekad funkcionisao, ako se sećate, vi ste duše malo mlađi od mene, ali onaj Savez socijalističkog radnog naroda. I tu ste imali sve. Znači, tako i u SNS-u imate sve. U SNS-u imate direktno, znači ljude koji podržavaju direktno NATO pakt. A isto tako u SNS-u imate i ljude koji su onako ozbiljno proruski. Znači, gospodin Popović sa svojom partijom kao proruski, jedan politički činilac, a recimo u SNS-u vi u sklopu toga imate ljude koji direktno isto podržavaju NATO pakt, to je recimo gospodin Anđus, najbolji primer, novinar Anđus, koji se javno deklariše kao čovjek koji kaže da Srbija bi trebala da uđe u NATO pakt. Znači, SNS je... Zorana Mihajlović. SNS je jedan veliki orkestar u čijem sastavu imate i narodnjake, i rokere, i pankere, i znači su kompletnu muzičku scenu zastupljeni i zavisno gde nastupaju. Sad po tvom mišljenju, koja muzička grupa gura koga za predsjedničkog kandidata? Pa vrlo je jasno tu, da se razumemo, tu neku prorusku struju negde oličava Tomislav Nikolić. Svima nama koji smo iskreni za neki odnos sa Rusijom, čak on je najmanje prihvatljiv, ali eto, on negde oličava tu neku priču koja je proruska, dok ovu neku prozapadnu priču najveći prepoznatljivi čovek, odnosno žena u svemu tome jeste Zorana Mihajlović. Sada, Vučić se nikad direktno nikome nije obratio sa onim... što bi rekli Hrvati, očitovo, na taj način da je onako bezrezervno stao. I sad svi oni pokušavaju, celo ovo vreme, svih ovih godina pokušavaju Vučića da izvedu na svetlo dana. On je čovjek koji se odlično snalazi u nekim polumračnim prostorijama, u nekoj senci, pogotovo kad su ovakva teška pitanja. Nejasne politike. Jer negde je ta činjenica, znači sad mi bi mogli ovde da imamo malo više vremena da teoretski razvijemo diskusiju šta se dešava ukoliko zaista Vučić se kandiduje, šta se dešava sa nekolika scenarija, a šta se dešava ako se i dalje Toma Nikolić kandiduje. Znači čitava ta poenta ovde se, znači novi izbori neće biti da li će pobediti opozicija ili vlast, već će izbori biti ko će iz vlasti da pobedi, koje krilo iz vlasti će da nadjača iz SNS-a i da je pobedi i da li će ta pobeda prouzrokovati cepanje SNS-a ili će SNS i dalje ostati jedinstven na poziciji vlasti, bez obzira koja od te dva krila u okviru SNS-a pobedi. Da, evo da pozdravimo i ljude koji su se umeđu vremenu javili putem Skype-a i podržali nas, hvala vam svima.
Da, evo, nastavit ćemo da se borimo, nećemo da prekinemo našu kampanju. Nećemo da prekinemo kampanju, svakako nastavit ćemo, pripremit ćemo se koliko je u našoj moći da u sledećoj emisiji zaista u normalnim uslovima radimo emisiju. Ovo nisu normalni uslovi, nisu uslovi u kojima može da se funkcioniše, ali kažem, naravno da nas ništa neće pokolebati, nastavit ćemo još više jače da širimo ovu oazu slobodne misli, a moj predlog je da, obzirom da su i uslovi takvi kakvi su, da u ovom trenutku privodimo kraju emisiju, da pozovemo sve naše slušaoce, baš zbog svih ovih stvari, zaista da za sledeću emisiju uzbune, koja će biti u sredu u 21, gosta nedelje, koji će biti u četvrtak u 21, i novog dnevnika oslobođenja koji će biti u petak u 21 čas, da zaista ovaj put pokažemo da šta znači kada neko pokušava na ovaj način da blokira javnu reč i misao, kada neko na ovaj način pokušava da onemogući nešto što bi trebalo da je potpuno normalno i logično, a to je da se svedoči istina. Dakle, evo, ovo je apel zaista svima da se pridružite u toj kampanji u ovih nekoliko dana, dok mi definitivno ne regulišemo oko ove tehničke probleme i stvari, i da onda tada i narednih dana i nedelja mnogo jači i mnogo organizovaniji pokažemo snagu istine, snagu argumenata, da pokažemo da se apsolutno ne bojimo, da nam ove i ovakve stvari ne da nas ne mogu pokolebati, nego nam daju novu energiju, novu snagu da nastavimo. I u tom smislu zaista ovaj put sve koji ste, a vidim da vas ima dosta i preko audio streama i preko Facebooka, dakle da prenesete tu misao, a mi ćemo zajedno sa našim prijateljima iz naše alternativne medijske mreže, sa našim prijateljima, da, tako je, pre svega Srbininfom, sa Snagom naroda i ostalim alternativnim internet nacionalnim portalima i medijima, da pokušamo da do tih emisija organizujemo se tako da zaista ovo jedna bude ozbiljna gerilska informaciona mreža koju neće neki smradovi tamo iz mračnih soba, iz mračnih odaja koji su dobili svoje dnevnice za to da rade, koji neće moći tek tako da prekinu i tek tako da se obračunavaju sa slobodnom misli. Dakle, do tada, dakle, ja vas eto još jednom koristim i apelujem da prenesete ostalima i da pokažemo snagu, da pokažemo jačinu upravo kada i da pokažemo koliko smo osetljivi na cenzuru, koliko smo osetljivi na ovu vrstu diktature u medijskom prostoru i da pokažemo ne da se nismo uplašili, nego naprotiv da su nam dali novu snagu i novi vetar u leđa sa ovim što radi. Da, eto, mi nismo prvo uspeli da skinu osmeh sa naših lica, znači mi smo novo navikli smo na tu gerilsku borbu, nastavit ćemo i dalje uz vašu pomoć. Još jednom da ljude pozovemo da učestvuju u ovoj kampanji naših ljudi koji pomažu ovaj radio, to je Antiglobal RS i njihovo tiraž za svaku srpsku kuću obriši NATO i iskaži svoj stav. Znači, budite tu, pomozite nam, delite ovaj sadržaj, audio snimak ove emisije će se naći koliko sutra i na YouTube-u, uz pomoć naših prijatelja, i nastavit ćemo borbu, nadamo se sledeće srede u normalnim uslovima, jel da se zahvalimo našem prijatelju Balši, Dejanu Zlatanoviću, da se zahvalimo Nemanji Nedeljkoviću koji su učestvovali zajedno sa nama u stvaranju ove emisije i u ovakvim uslovima i koji su nas podržali samim tim. I da kažemo da eto, nastavit ćemo i dalje, ljudi, moramo da se borimo, moramo da razmišljamo svojom glavom, ne smemo da gurnemo glavu u pesak, ne smemo da čekamo egzekuciju i tako dalje. Evo, i ja bih dao i završnu reč našem prijatelju Balši. Ja samo bih hteo da vam kažem, a ovo što se večeras desilo, to nije slučajno. Treba da znate da protiv sebe imate
najveću, znači, svetsku imperiju vojnu, koja je i medijsku, koja je napravljena u istoriji čovečanstva, koliko god ona da traje. Tako da svi ovi vaši drugari sa ovih svih alternativnih medija, znači i sa Srbin Infa, i sa In4S iz Podgorice, i sa Snage naroda, znači vi morate sada zaista onako ozbiljno da, jer ste udarili na najjačeg, znači na svetu globalnog igrača, ovako ozbiljno da stanete i da umrežite ovu vašu priču, jer kad budete umreženi, neće moći da vas jednim potezom isključe kao što su večeras to pokušali. Znači, zaista da onako ozbiljno razmislite o tome, jer vi ste jedini u Srbiji koji ste direktno se odredili da ste protiv NATO-a. Cela Srbija, i opoziciona i poziciona, stoji na poziciji da vidimo šta će se desiti, pa ćemo se priključiti pobedniku. Vi ste sada, znači, kao oni ustanici 41. zaista onako hrabro se u svemu tome odredili, i zbog toga, jer ste pogodili suštinu, ovde su mnogo ozbiljnije stvari, one ovako mogu da izgledaju u naliku u prvom pogledu dosta naivno i dosta bezazleno. Međutim, vi ste zaista pogodili centar mete, vi ste stavili prst u oko, jer treba da znate, čitavu ovu priču, znači, vezano za Crnu Goru, vezano, znači, za dešavanje u Crnoj Gori koje se automatski preko NATO-a implicira i nedešavanje u Srbiji, automatski to znači rešavanje kosovskog problema na nama neprihvatljiv način. U čitavu tu priču su uključeni svetski globalni igrači i svetske obaveštajne službe. Znači, čitavu akciju miniranja crnogorskih izbora izvodila je, znači, ukrajinska obaveštajna služba, znači sad nešto što ne bi trebali, ali onako isprovociran sam ovom dešavanju, znači, a koordinirala je hrvatska i crnogorska služba na teritoriji Republike Srbije. I vi ste to prvi rekli, i vi ste to prvi objavili, i sasvim je prirodno da posle nedelju dana informacija je došla do njih da su oni rekli ove ljude treba ugasiti, ovi ljudi znaju i govore istinu. Hvala vam još jednom. Hvala tebi i polako privodimo kraj ovu našu emisiju. Još jednom da kažemo, znači, nova emisija uživo na našem radiju u sredu uveče uzbuna, u četvrtak gost nedelje, u petak novi dnevnik oslobođenja. Pratite naš YouTube kanal, gledajte i stare snimke, pišite nam, šaljete nam informacije i eto, učestvujte zajedno s nama u ovoj borbi. Sve najbolje i prijatno. Sve najbolje.